Klub Rock and Ice povodom 10 godina postojanja planira uspon na vrh Cerro Torre u Patagoniji. Vrh je jako zahtevan, tako da su i pripreme takođe zahtevne za sam taj vrh. U sklopu pripreme krenuli smo sa prvom akcijom penjenja stene Red Rock koji se nalazi u Nevadi. Stena je po strukturi slična Cerro Torre, tako da je i to doprinelo i odluci da idemo tamo da penjemo. Sada, dosta su ljudi pitali zašto baš tamo, da nije moglo nešto bliže, pa eto, razlog je taj što je partner s kojim sam penjao, s kojim sam do sada penjao i s kojim i dalje penjem, nalazi se u Americi. On, eto, iz nekog razloga nije mogao da dođe ovde, tako da sam ja otišao tamo i tamo smo penjali. To su stene od po 500 do 1000 metara, naravno, postoje i niže smeri koje smo koristili za samu pripremu penjenja tih dužih smeri. Na početku da kažem da, ajde, nije išlo sve po planu, ali s obzirom da smo trebali još dodatna sredstva da obezbedimo zbog kupovine opreme, zato što je penjenje u steni Red Rocka jako specifično, odnosno zabranjeno je bušenje rupa, pravljenje rupa, odnosno bušenje stena, koristi se sasvim druga oprema koju mi imamo, ali nažalost nemamo u toj meri, tako da smo bili prinuđeni da kupimo opremu i zbog toga smo morali da, eto, faktički tamo da zarađujemo novac. Saša, pošto je kamionđa tamo, mi smo radili ture nekih 15.000 km smo prešli njegovim kamionom, što, eto, nekih 5 dana smo imali manje od planiranog. Mada, samo penjenje u Nevadi je zahtevno ne zbog velike zime kao što je recimo Cerro Torre u Patagoniji, nego zbog velikih vrućina. Tako da i tih 5 dana pitanje je da li bismo penjali, zato što je baš u to vreme kada smo trebali da dođemo bilo jako vruće, temperatura nekih 40 stepeni, što ne znam kako bi mi reagovali, tako da ne bismo ni penjali tih dana. U sklopu pripreme za samo penjenje imali smo nekih 6 dana ronjenja na Floridi, što je stvarno psihički uticalo i na meni i na Saleta da se opustimo, zato što cela jurnjava oko prikupljanja novca je jako naporna i stvarno psihički dosta opterećuje, dosta je mene opteretilo. Tako da, kažem, ronjenje, naravno, nije to samo ronjenje i, eto, fino življenje. Mi smo kupili smo kućište za podvodno snimanje, tako da imamo dosta snimaka sa ronjenja. Evo ovde možete da vidite jednu rupu koja je 34 metra duboka i mi smo, ono, ajde, kao ono, prvi koji su tu zaronili. Inače, to je izvor, Blue Spring se zove izvor, tako da smo, kažem, koristili to naše ronjačko znanje i ovu kameru da napravimo par podvodnih snimaka. Nažalost, vidjet ćete i te snimke kada se budu izmontirali, ali ne mogu da kažem da smo mi to nešto profesionalno napravili. Posle ronje u Blue Springu išli smo i na okean, gde smo takođe snimili neke ražice, barakude, isto je jako bilo zanimljivo. Prvi put je to moje ronjenje bilo u okeanu. Vreme je bilo dobro, s tim što su bili i ogromni talasi i opet nismo mogli nešto ekstra, neke snimke da napravimo. Posle ronjenja krenuli smo put Nebraske, već sam zaboravio, gore Minnesota, da. Put Minnesota, ali usput smo obišli i Rock City. To im je jedan park koji
ruku na srce, nije ništa naročito, ali oni su ga tako dobro napravili, napravili su delove pećina, u stvari oni su dograđivali samo da bi privukli turiste. To bi možda naši trebali malo da se ugledaju na to kako se pravi turizam, znači od ničega. Eto, imali su jednu stenu, jeste malo ovako atraktivno izgleda, ali i mi na Zlotskom kanjonu imamo nešto slično. Napravili su jedan vodopad, prvo smo mislili da je to prirodni, naravno, to je veštački vodopad koji eto pumpama izbacuje, ovo, izbacuje i vraća vodu. Posle posete Red Roka krenuli smo, znači, ponovo kamionom do Nevada, ali kao što vidite, tu su neki desetak država koje smo morali da prođemo da bismo došli do Nevada, kako bi nam put bio što jeftiniji. Naravno, Sale je taj koji uglavnom vozi, zato što čovjek ima dozvolu, imam i ja, ali za auto, tako da, eto, uz mali rizik i uz velika prostranstva gde nema gradova, tu sam i ja malo preuzeo ulogu vozača, kako bi, eto, odmenio Saleta i kako bi što pre stigli na odredište. Naravno, tokom putovanja menjala se trigodišnja doba, osim zime, sve je bilo, znači, kiše i sunce, jo, tako da snimili smo par zanimljivih momenta kada smo bili najbliže pored Dugi. To. Prošli smo, naravno, Salt Lake, gde je oboren svetski rekord tada, plava ptica koja je oborila rekord, eto, tu smo se malo zadržali. Nakon toga, znači, stižemo u Kaliforniju, istovarili smo što smo imali da istovarimo i vratili smo se, odnosno ponovo smo stigli u Nevadu, zato što smo dva dana pre toga prošli kroz Nevadu do Kalifornije. Kada smo došli u Red Rock, planirali smo da budemo smešteni u kamionu kako bi ponovo to bilo jeftini, ne bili uštedili nešto na spavanju, međutim, zabranjeno je blizu nacionalnog parka da se boravi u kamionu i onda smo bili u kampu. Kamp i nije tako skup, to je možda i najjeftinije tamo. Zanimljivo je reći da za 10 dolara 15 čoveka mogu da budu smešteni, ali ne duže od 10 dana. Mislim, dovoljno samo da se promenite na drugo, promenite mesto i onda vi opet ovo. Onda smo krenuli intenzivno penjanje, penjali smo prvo smeri kraće, to od 50, 60, možda neki 100 metara, da bismo poslednja 3-4 dana krenuli da penjamo smeri od po 400, 500, jedno od 700 metara. Malo se sad slabije vidi zbog svetla, ali eto, stena je jako čudna, ima dosta rude gvožđe, tako da penjalice jako dobro drže, što je, eto, nama stvarno ovo olakšava stvari. Kažem, posle tih 6 dana penjanja, Sale me ono, stavio na avion, pošto nismo imali vremena da se kamionom vratimo do Njujorka i da se vratim kući, tako da sam avionom iz Vegasa došao u Njujork i onda kući. Nisam samo promakla fotografija, uspostavili smo naravno kontakte, mene nekako uvek hoće neki kontakt i tako, da li poslovna saradnja ili pomoć ili šta god već. Naime, izvesna Sharon koja nam je bila domaćica par dana na Floridi, ona je član udruženja koji se brine o mustanzima. Pošto oni imaju velikih problema sa konjima, oni ih uzimaju, naravno skupljaju ih zato što ljudi hoće da ih ubiju, jer ne prave štete, ali jednostavno baš ih ima previše. Ono, i onda ih šalju u Meksiko i obližnje zemlje. Tako da oni su meni rekli da postoji mogućnost da nam dopreme Mustang je samo je problem da nam obezbede, ali problem je kako da ih dopreme. Znači, nije ni to problem, treba to da se plati. Tako da su rekli da porazgovaram sa
sa našim predstavnicima lokalne samouprave dali na nekom višem nivou, ali eto, došao sam ovde, malo je čudna situacija, tako da trenutno ne znam s kim bi o tome mogu da razgovaram. Inače, isto je zamišljeno da ih dovedemo ovde, da ih pustimo, Zlotski kanjon, Dubašnica, tako to. Naravno, obišli smo, iskoristili smo priliku da obiđemo i ovu Hooverovu branu koja je ono, upečatljiva i u svim filmovima gde ima neka brana se ona pojavljuje. I naravno, kad smo već u Vegasu, zašto ne bi potrošili i neki dinar čisto da ne bude, eto, bili smo u Vegas, nismo potrošili novac. Inače, ne znam da sam rekao, kamp je 10 km od Vegasa, tako da je to dobra stvar. E sad isto da kažem na kraju da svega ovoga ne bi bilo da nije bilo gospodina Blagoja Spaskovskog iz RTB-a, Mirjane Antić takođe iz RTB-a, Srđan Marjanić, tadašnji predsednik opštine Bor, sada više nije, kompanija Čita, čovjek koji je dao kamion bez neke nadoknade i sve što smo zarađivali, njemu ništa nismo plaćali, nego smo koristili za nas. Naša sugrađanka koja je davno već na Floridi, Jasenka Petrukić, koja je organizovala prijatelje svoje, gde sam ja držao malo predavanje o Himalajima i ljudi su stvarno bez da se nešto ustezali, dali svi po neki 30-40 dolara eto, za našu akciju, kao to je njihova skromna pomoć i skupili smo toliko pare da kupimo kućište, tako da eto, zanimljivo je to od Amerikanaca. Firma Pometon Tir Bor, Sportski savez opštine Bor, koji isto pomoći, Zoran Stojić, čovjek koji je vodio treninge svo vreme dok sam se pripremao i stvarno, on je selektor reprezentacije i stvarno ima znanje što se tiče, pričam za fizičke pripreme i to. I naravno, moja porodica koja uglavnom sve to trpi na neki njima poznat način, eto. To je to.